Ne izgleda kao na prethodnom FF-u gdje liči na onog sa juga. Međutim, kako su oni razvijali taj projekat, stigli su do cijene od 350.000 evra. Kako se čuje šuštanje turbina! Da li verujete da je ovo, po znacima navoda, najskuplja daska na svetu? Dobar dan, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Ne znam da li ste primetili moj kačket, ali kao što znate, ja se uvijek oblačim u skladu s recenzijom koju radim. Danas imamo Ferrari GT4 Lusso koji je naslednik FF-a. Da li se isplatila proizvodnja, to jest ovaj nastavak FF-a u ovoj verziji koja vredi 350.000 evra, vidjet ćete u narednim minutima. Ajmo da krenemo od onog najzanimljivijeg i najvećeg dela u ovom autu. U pitanju je V8 Twin Turbo od 600 konja, tako da njegova oznaka nosi naziv Ferrari Lusso GT-C4. A meni je žao što ovo nije auto od 680 konja u verziji V12. Verujem da ide još bolje, a vidjet ćete kako se ovaj auto vozi na ovim prelepim putevima uz obalu. Tako da idemo sada da vidimo ostale detalje. A svi oni youtuberi koji vole automobile i koji su u toku sa ovom našom YouTube industrijom u Srbiji znaće ko je radio ovaj motor, to jest neke stvari na ovom Ferrariju i šta je sve izmenjao, tako da pišite u komentarima. A što se gepeka tiče, verovali ili ne, ovaj gepek, iako izgleda sada malo, njegova zapremina je 800 litara. A kako se ta litraža postiže? Tako što se ova sedišta spuste. Tako da ćemo sada vam pokažemo kako to izgleda. A inače, da li verujete da je ovo, po znacima navoda, najskuplja daska na svetu i skida se onako vrlo lagano. Tako da ostajemo bez nje na ovom zadnjem staklu. A ovdje su sve personalizovane specifikacije konkretno za ovaj model. To jest šta je sve odabrano u paketu u vezi ovog modela. Prvo skidamo ovu dasku koja se nalazi ovdje i zatvara zadnji deo sedišta od gepeka. A onda imamo ovdje dve sive ručice pomoću kojih ta sedišta se spuste i voila, dobijamo gepek ogroman. Kao što smo u nekim od prethodnih videa govorili, poenta sa Ferrari FF-om i ovim Ferrarijem je zapravo bila da čitava ta kompanija napravi Ferrari koji je priuštiv i u koji može da se spakuje, vozi, prevozi jedna četvoročlana porodica. Međutim, kako su oni razvijali taj projekat, stigli su do cijene od 350.000 evra. Da li je to bila dobra ideja? Svi znamo da nije. Zadnji deo izgleda onako poprilično prosto, nisu nešto konkretno menjali u odnosu na prethodnika FF-a. Imamo auspuhe sa obe strane, imamo kameru koja se nalazi ovdje. Meni se ovaj izgled ne dopada, ovo inače nije hatchback, već je shooting brake i on se tako naziva iz nekog njima poznatog razloga. Mi možemo narodski da ga prozovemo da je hatchback jer nema taj zadnji deo. Puno podsjeća, zaista podsjeća na onu Porsche Panameru i mislim da nisu postigli efekat koji su želeli da postignu. Pogotovo što je ovo model auta sa najbrže opadajućom cenom na tržištu. Što se tiče guma felni, na prednjem i zadnjem delu su 20-ice, zadnji deo je malo širi. U pitanju je, kao što vidimo ovdje, karbon keramika i dodatna oprema jeste da što su odabrali da ove čeljusti budu u žutoj boji. Kišmiglac koji se nalazi ovdje, dodali su jednu LED diodu tako da ne izgleda kao na prethodnom FF-u gdje liči na onog sa juga. A što se tiče ključa, on je običan Ferrarijev crven, onaj koji nešto ne menjaju uopšte, ni ove nove u poslednje vreme, a kada nemate struje itd. Auto nije u funkciji, izvadi se ovaj deo i onda je problem kako da ubacite ključ u bravu s obzirom da je nemoguće od ovog ovdje krilca i onda morate malo se pomučite, otvorite ovo, ja ću sad to da samo demonstriram i pokušate da ubacite ključ, samo sekund, ja sam to uspješno uradila, ali bilo je malo tesno. A sada ulazimo u interijer. Živo me zanima da uporedim kako je izgledao FF, kako sad ovaj izgled. Šta nas čeka ovdje? Pa,
Izgleda dosta skuplje od FF-a. Koža, materijali koji su se koristili, ako se sećate u onom bež interijeru, već je počela da se onako smežurava, da menja svoj sjaj i gubi čitavu onu elastičnost. Ovo je već izgleda dosta skuplje i mislim da su malo unapredili ovu ergonomiju sedišta, da su malo nešto izmenjali. Ništa drastično. Zadnja sedišta mislim da su skoro pa ista, jedino ovaj centralni deo koji prolazi ovde malo je izmenjen i mislim da je malo udobniji sada kako sedim. Volan koji mi je u cijelom interijeru najlepši, iskreno. Dopada mi se što je ova tabla tamna, to jest u crnoj boji i što je svuda prožeta ovim belim koncem. Čak i ova brown koža i ova crna. Onako dodajemo neki sportski luksuz. Omog sam videla ovoliki znak za GBL zvučnike. Ne znam, vjerojatno je poenta GBL-u da bude što upadljiviji u Ferrariju. A ne mogu da izostavim s volana ovaj karbon koji mu baš onako daje neki sportski šmek. I ove šifterice koje su takođe od karbona. Kada ovo dugme iz nekog slučaja ne može da startuje auto ili isključi, već kako ja sad nagađam, oni su se setili da naprave jedno drugo rezervno dugme koje vjerojatno radi po drugačijem sistemu u odnosu na ovo na volanu i onda vi skinete ovaj ovde poklopac, imate i znak da se ono tu nalazi, imamo jedan ključić dugme i ovde imamo dugmence rezervno za startovanje auta. Baš je simpatično, zar ne? A što se tiče zanimljivosti u interijeru ovog auta, ima ih više, pa da počnemo od ventilacije, koja ima ovde specijalno dugme za otvaranje i zatvaranje. Ovde se ona usmerava, što je onako vrlo lagodno i izgleda lepo i luksuzno. Onda idemo dalje. Postoji ovde jedan deo za ventilaciju koji je sada spušten, a kada damo kontakt, on se podiže, onako izgleda James Bondovski. Zapravo mislim da su htjeli da postignu neki malo luksuzniji efekat sa tim delom tu. Sledeća novina, novitet, jeste ovaj ekran koji me podsjeća na Taycan. On je Porsche prvi izbacio ekran sa desne strane u Taycanu. Pošto je ovo auto iz 2017. verujem da su već tih godina počeli sa nekim većim inovacijama, kao što je recimo ovaj ekran, gde pokazuje obrtaje, kilometražu, kojom brzinom idete, G-silu, možete da imate komande za muziku. Ovde se nalazi oznaka da ste u GTC 4 Lusso, to je onako poduži je naziv, iako su sve skraćenice skoro u njemu. Sedišta savršena, izgleda jako lepo, boja kože je prelepa. Ja inače volim ovu konjak boju. I ovaj centralni deo koji služi za odlaganje, imamo dva cup holdera, jedan je dublji, jedan je plići. Onda ovdje imamo, znate svi da se ovdje otvaraju prozori, s leve i desne strane, vozačeva i suvozačeva. Ovdje imamo idealno mesto za odlaganje ključa i jednu pregradu koja se nalazi ovdje. Ona je onako, ima stanicu za punjenje, za iPod, verujem da je ovo, čim je nacrtan play i svetlo koje vam osvetljava ovaj čitav deo. Pa, prelazimo na ovaj zadnji deo gde treba da sedi neka četvoročlana porodica. Ja samo znam da sam isti ovakav osjećaj imala kao u FF-u, upadne se u ovo korito i jedino što je dobro jeste da vam ono ne dozvoljava da nešto oscilirate u vožnji, da se nešto previše pokrećete, tako da pri onim većim krivinama, kada je to oštro, onda ste sigurni. Kada se vežem, mada ko je klaustrofobičan, može da mu bude malo nezgodno. Da, htjela sam da kažem, ovo je stakleni krov koji nema onu zavesicu, tako da vam je sve vreme onako dnevna svetlost pristupačna i u kabini, što je nekad super, a nekad žestoko i iritirajuće, pogotovo kad su paklene vreline kao recimo sada koje upravo počinju. Da krenemo od ovog centralnog dela koji nije mnogo promenjen, on je i dalje tu isto je glomazan kao u FF-u. Samo što, kažem, dopada mi se brown boja, brown koža, ovaj stitching koji je u beloj boji i ovaj deo koji je malčice sad obliji i malo lepši. Inače u FF-u sećam se da sam onako dosta upala i bilo je dosta, sam bila spuštena i niža u sedištu. Ovo je malo sad
komfornije i deluje čoveku malo lepše i lepše se osjeća kada se vozi iza. Imamo 2 cup holdera, imamo ventilacioni sistem koji je ovde, isti kao na prednjem delu. Imamo ovde ovaj deo za ruku i samo da vidimo kako izgleda kad se spusti prednje sedište. Knapirano, ali podnošljivo. Ali opet, nešto mi nije lego ovako sa sedenjem. Idemo u vožnju. Kada dam kontakt, ovdje se pojavi jedan motorić koji mi olakša pristup pojasu i da mogu lakše da se vežem, što mi je jako simpatično, jer zašto mi ne bi pomogli, a ne samo da se mučim u auto za 350.000 evra. Ajmo. Vidim samo položaj sedišta, pošto ga nismo vozili. Klima. I spremni smo za vožnju. Da vidimo, ono što odmah mogu zaključiti jeste da je volan pretvrd, onako baš nije mi za vožnju, nekako nije mi pitak za vožnju, neku dužu, verujem za nešto kraće relacije mogu da budu ok. Zvuk, skoro ga i nema. Kada ubrzavamo čuje se ono šuštanje turbina, sad ćemo to da demonstriramo, samo da izađemo na neki lep pravac da je ograničenje veće i da smo bezbedni. Ovdje na volanu imamo modove vožnje, znači kada su snežni uslovi ili kada je sneg na putu, kada je kiša, komfort, sport u kojem smo sada i poslednje isključivanje trakcije, što vam ne bi preporučilo osim ako ste na nekoj stazi gde su skroz i totalno bezbedni uslovi vožnje. Sada se približavamo nekom lepšem pravcu. A što se tiče žmigavaca, oni se nalaze na volanu, to je nepromenjeno, ali ono što je promenjeno jeste da su ove šifterice i sa unutrašnje strane volana, tako da možemo da kliknemo i ovim prstima gde dodirujemo šiftericu i ovim, to jest palčevima gde možemo da onda upravljamo. Mislim da je to dosta lakše nego ovim prstima koji su s unutrašnje strane volana. A sada dok vozim, malo pre sam to rekla, a zaista me podsjeća ovaj desni deo suvozača na Taycana i na zapravo kasnije Porsche počeo da ih uvodi ove ekrane u sve ostale modele polako, ali sigurno. Tako da, neverovatno koliko me podsjeća na Taycana i taj čitav deo tu. Izgleda mi lepo. Čak mi ovaj mali ekran ne smeta toliko koliko mi sada smeta u novim modelima Porschea. Tako da, ono što sam htjela da kažem jeste da mi ovakav ekran prija za oči, prija za pogled, nije mi onako upadljiv i robusan i neprirodan, čak mi se ovako stapa u ovaj prednji deo interijera. Inače, kod V8 je dolazila samo zadnja vuča, dok je kod V12 motora dolazila uvek 4x4. Zaista auto deluje komfortno, iako smo u sportu. Sve ove neke nepravilnosti na putu, rupe ne osjeća toliko koliko bi neki Ferrari osjećao i onako ipak je šasija, vidimo da je dosta promenjena i prilagođena zapravo sa ovim zadnjim sedištima u ovakvom modelu i da je to nešto totalno druga priča u odnosu na ostale Ferrari. Čekamo bezbedan pravac da se malo opustimo u vožnji i da se ograničena brzina poveća. S obzirom da smo mi na ovom magistralnom putu gde nema toliko automobila, osjećam da sam totalno ok i bezbedna sa tim da isprobam ovakav tip auta. Idemo, pravac, jeste spremni? Kako se čuje šuštanje turbina! Evo ga, šalta sam, lepo je, lepo šaltanje u sportskom modu, ne moram ja to da radim. Kako se neobično čuje! Uopšte nema onaj tipičan zvuk
motora benzinca, nego onako ima veliko jedno jako šuštanje koje čitav ovaj zvuk motora nadglašava. U krivinama je odličan, s obzirom da je onako dosta viši, širi i teži je malo od ostalih Ferrarija, 1800 kila, ali meni se dopada kako se vozi. Jedino što zameram jeste što je volan onako dosta napet i težak je za vožnju i onda osjećam da mi rade ovi mišići na ruci, baš onako mora da se bude skoncentrisan jer ta upravljivost je zapravo prenapregnuta zbog samog modela automobila i naravno svi Ferrari imaju dosta teže volane od ostalih brendova. Vreme je savršeno, lepo, vedro, mi se vozimo u belom Ferrariju, mislim da lepšeg početka dana od ovog nema. Jutro je prelepo kao i snova, još smo na moru u organizaciji High Life kluba koji je sve ovo priuštio i zaista ova 3, to jest 4 nepuna dana uživamo, imamo razne neke događaje, vozili smo se čak helikopterom, isprobavamo najbolje automobile koje sam videla na jednom ovakvom eventu u kojem sam ja prisustvovala, tako da svaka čast High Life-u, još jedno veliko hvala za ovo što su nam ustupili ovakve automobile. Što potvrđuje da nemaju svi predrasude da su žene loši vozači. Šalim se malo. Moram da vam kažem jednu iskrenu reakciju. Ne mogu da verujem da FF, koji je dosta stariji od ovog auta, ima bolji zvuk od ovog koji je 2017. Znači, to je strašno i ne znam što su htjeli s time da postignu, ali meni je to toliko razočaravajuće, toliko sam se nadala, bila onako srećna, entuzijastična kada smo dogovarali da od High Life-a pozajmimo ovaj automobil i toliko mi je sad onako teško palo i razočaravajuće da je to strašno, jer svaki Ferrari mi ostavi neki tip utiska, ali svaki taj utisak ima neku pozitivu u zvuku. Ovo je nula jedna velika, tako da jedan veliki minus, ako ne i najveći se tiče ovog automobila. Ne mogu da verujem, stvarno. Ovo je užas. Razumem ja, 3900 kubika, 2 turbine i novi model, novi auto, ali zašto se ljudi ovoliko loše čuje? Evo. Ništa. Ništa. Samo šuštanje. Samo šuštanje. I to je to. Od 0 do 100 inače postiže za 3,5 sekundi, što je odlično vreme. Samo ja ne znam kako, jer meni ovaj auto ne deluje tako i totalno mi je bezličan. I hvala Bogu da je Cajger ispred nas onaj standardni, klasični, rekla bih old school, nije digitalni, kao što to neću oprostiti Porscheu i novom modelu Carrere 911, gde je sve digitalno i ono me užasava. Ne znam gde idemo, ali idemo ka propasti. Sada dok skrećem desno, pre nego što popnem na ovo uzvišenje, kliknut ću ovdje za podizanje šasije, tako da ćemo moći da prođemo bez ikakvih problema. Podizanje se upravo završilo, obavestio nas je da je lift on. I onda smo bezbedni i ne kačimo ništa. Završavamo prvi put video sa negativnim iskustvom. Auto mi se nije dopao, ali to je moje lično mišljenje, odmah da se ogradim. Želim da čujem samo šta vi mislite o ovakvom autu, ovakvom tipu automobila sa ovakvim performansama koji vredi, nov vredi 300.000 evra. Da li je potez Ferrarija da napravi i izbaci ovako nešto na tržište dobar ili loš? Ja mislim da je loš i zato oni nisu toliko popularizovani. Sve u svemu, vidimo se sledeće nedelje sa nekim novim videom i nadam se da će moje reakcije biti dosta bolje i pozitivnije. A do tada vas pozdravljam. Ćao!